Fudbaleri Kolubare pobedom su započeli prolećni deo prvenstva savladavši na svom terenu Voždovac u 22. kolu Superlige. Jedini strelac bio je u 12. minutu Uroš Đuranović, koji je na taj način Lazarevčanima doneo 3 boda. Šef stručnog štaba Kolubare Dejan Đurđević rekao je da je zadovoljan igrom svojih izabranika tokom većeg dela utakmice, te da je ova pobeda veoma značajna u nastavku superligaškog takmičenja. Istakao je da ima veliko poštovanje prema ekipi Voždovca. U narednoj rundi takmičenja Kolubara gostuje Novom Pazaru. U srpskom futbolu nema lake utakmice, niko nema toliki nadkvalitet ako izmete Crvenu zvezdu i Partizan da neko može nekog lako da dobije. Pre svega da kažem da imam veliko poštovanje prema ekipi Voždovca i kao klubu i kao ekipi, način na koji rade, mislim da je to nešto na što bi trebali da se ugledaju mnogi klubovi u Srbiji. Znali smo da su jako mlada poletna ekipa, naravno oni skautirali njih, mi skautirali oni nas, mi njih, nema tu nekih tajni. Ono što se meni nije svidjelo, a kolega je bio skroman, da smo posle prvog pogotka koji smo postigli potpuno prepustili dominaciju ekipi Voždovca, iako nisu stvorili izgledne šanse, bili su apsolutno dominantni i te neke male šanse su bile u vazduhu su lebdele. Jedva sam iskreno čekao da se završi prvo poluvreme, da se malo pregrupišemo, i drugo je bilo potpuno način kako smo mi hteli, da im ne damo mnogo prostora iza leđa, da ih možda opet pustimo kroz neki mali posed da dominiraju, ali smo bili jako opasni. U 3-4 situacije smo mogli da postignemo golove. Još jednom kažem, drugo poluvreme jako kvalitetno za moju ekipu. Čini mi se da golman nije imao intervenciju u drugom poluvremenu. Šteta što nismo dali još neki gol da prelomimo to ranije, ovako da zadnjeg trenutka je bilo neizvesno, ali još jednom kažem, pobediti ekipu Voždovca koja ima izuzetan potencijal, jako mlade igrače i kolega koji to vodi na najbolji način, za nas je zadovoljstvo. Prvo kolo, prva pobjeda kući, bodovi koji život znači. Sledeća, opet teška na strani, ali imamo svoje adute, imamo igrače koji su došli, koji su se tek priključili, pokušavamo u hodu, to adaptiramo. Imali smo ozbiljan problem sa COVID-om, imali smo 9-10 i to se i danas videlo kod nekih igrača da su onako fizički dosta ranjivi, ali važno je da smo danas pobedili, izanalizirat ćemo i već se od preko sutra spremamo za Pazar gde sigurno neće biti lako. Trener Voždovca Aleksandar Linta čestitao je na pobedi Đurđeviću i igračima Kolubare, istakao da rezultatom i igrom svojih izabranika u drugom poluvremenu nije zadovoljan. Da čestitam mom kolegi Kolubari na pobedi. Pa ništa, videli ste sami početak utakmice, nesmotrenost mala, go kakav ne bi trebalo da se dešava, ali se nažalost dešava, ne krivimo nikoga. To je sve normalno u fudbalu. Posle toga mislim da smo negde napravili neku reakciju i pokušali da kroz neku našu igru dođemo do nekih šansi. Nije to bilo nekih izrazitih prilika, ali mislim da smo negde onako, ne mogu da kažem dominirali, ali bili smo u nekoj našoj ideji i sa prvim poluvremenom sam zadovoljen. Drugo poluvreme haotično sa naše strane, dosta haotično, verovatno prevelika želja da se dođe do izjednačenja, da možda na silu dođemo do nekog gola, možda isto nedostatak, ajde, snage ili koncentracije upravo iz ove želje da što pre dođemo do izjednačenja. Nije mi se svidelo drugo poluvreme, nismo ličili na nas, dosta nepovezanosti i u svakom slučaju, eto, osim reakcije posle gola protivnika, rezultatom i drugim poluvremenom nisam zadovoljan. U ostalim utakmicama postignuti su sledeći rezultati. Radnički 1923, Proletar 0:1, Radnički Niš, Partizan 0:2, Crvena zvezda Čukarički 3:0, Mladost TSC 2:0 i Metalac Novi Pazar 1:0. U preostalim mečevima 22. kola sastaće se Spartak Radnik i Vojvodina Napredak.